Pozdrav dragi moji, ovo je kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Evo danas ćemo napraviti na brzaka jednu pogaču. Jednu pogaču bez kvasa. Da vidite kako ja to tako uveče kad nam nestane hleba, kako nemate ni kvasa, šta sad? Evo, napravit ćemo jednu pogaču bez kvasa. Biće nam potrebno oko 300 g brašna, zatim oko 100 ml vode, tu negde oko 50 ml ulja, malo soli, i jedan prašak za pecivo, nešto malo manje od jednog praška, ili možete staviti soli ili karbona. Eto, da pogledamo kako će ispasti ta bakina pogača na brzak. Ostanite do kraja. Stavili smo brašno. I stavit ćemo odozgo prašak za pecivo. Nećemo baš sve. Osolit ćemo. Stavit ćemo ulje. Sipat ćemo vode. Pomalo oprezno. Još može malo vode, znači još jedno dve kašike. Evo, jednu ćemo dodati. I to je to. Sad ćemo umesiti dobro našu pogaču da nam bude glatka. Rukama normalno. Evo je, znači napravili smo glatko testo i ostavit ćemo ga sad par minuta da nam ustoji, pa ćemo ga još jednom premesiti i onda ide u plen. Evo, polako nam već i veče pada, ovo će biti jedna lepa pogača mala, bez kvasca, znači za večeru, za mene i za deku, pa eto, želela sam taj recept i vama da pokažem. Znači, ako pogača mora biti tanka. Evo, sad ćemo je ostaviti još malo, znači još jedno 10 minuta, pa ćemo je namazati sa jednim belancetom. Znači možete da je namazate belancetom i stavite odozgo nešto malo, ja ću staviti malo krupne soli, i onda je pečemo odmah na 250, bože što sam se svetljala.
Evo, naša pogača je spremna za pečenje. Pa ide sad u rejenu. Na 200 stepeni, jedno 20 minuta, ja mislim da će biti dobro. Evo, naša pogača se ispekla. Bilo je potrebno 20 minuta. Mekana je, što najvažnije, nije se skamenosala. Pokrićemo je malo, pa ćemo je onda probati. Odlično. Fantastično. Ako ste se nadali da će biti kolasta, nije. Zaista nije. Pogledajte kako je mekana. E sad tu malo. Sir i ruća pogača. I evo nama lepe večere. Dragi moji, evo, naša pogača je na stolu. Spremna je za večeru, deka mi je tu. Utiču opet sa njegovim pesarašima. Kad dođe, čeka kad ruća pogača. Fantastično. Probajte, verite da je dobro. E sad, ne bi trebalo da bude veća, odnosno deblja. Umjesto prašta na becivu možete staviti soli bikarbon. Možda još malo posoliti, ali ja ne bi, pošto ja i deka imamo visoke pritiske. Ako vam se reci dopao, šaljite baki lajkić. Napravite ovako jednu pogačicu, fino za večeru kad vam nestane hleb ili kad vam nešto neko dođe pa želite nešto malo da slano, fino bude pogača i sir. I blago meni, lepota baš. Potražite me na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepte, pošaljite mi sličice i dalje šaljite vaše sličice kao i do sada. Zaista ste divni kad mi šaljite sličice, obožavam, znam da onda pravite me recepte. Pišite i dalje na kanalu i prijavite se na kanal. Vrlo je bitno da se prijavite, što znači kliknite na ono besplatno, ništa ne košta, zaista, vi koji ste na telefonima, zaista ništa ne košta, samo kliknite i prijavite se. E, kad se lijepo prijavite, onda aktivirajte ono zvonce, da vas obavijeste ujutru kad baka izbaci novo recept i to je to. Možete se družiti na stotinama sa nama, stotina ima aktivnih, kod nas na kanalu, podođite da vidite šta oni to piše, kako se pozdravljaju, iz celoga sveta je to jedna velika družina. To bi bilo sve za danas. Nadam se da vam se ovaj kratak recept dopao, da ćete me pratiti dalje i da ćemo se i sutra već družiti na ovom kanalu. Ljubim vas odavde do neba, do zvijezda i do Boga. Čujemo se, dragi. Sira i pogača. Ništa lepše. Fantazija.